Nakon brojnih polufinalnih izbora i finalnog castinga odabrane su one, nove 24 finalistkinje izbora za Miss Srbije. Samo ući u finale nije bilo ni malo lako. Sve devojke koje su prošle u ovaj najuži izbor dobile su stipendiju za školovanje, ali i mogućnost da nakon priprema u luksuznom Portokarasu osvoje laskavu titulu najlepše devojke Srbije za 2012. godinu. Sam početak našeg puta je bio jedan mali peh, mali nesporazum jer su devojke ponele malo više stvari nego što im je bilo dozvoljeno. Kad 24 devojke zamislite da je svako od nas ponela po 3 kofera. Ne bi mogao da krene autobus, još na sve to ide i oprema, fotografa, šminkera, koreografa. Svaka je imala ograničenje na jedan kofer, a ja sam ovog puta ponela 2. I ja sam baš mislila kako ću sad faca da budem ja sa 2 kofera, međutim sve devojke su ponele 2 kofera. To nije bio slučaj prošle godine, zbog toga je bilo malo bila je gužva sa tim koferima, ali uspeli smo svi da se ispakujemo. I iskreno mislila sam da nećemo moći da krenemo, što je u jednom momentu bilo da li da se vraćaju roditelji da uzmemo neki deo kofera, uopšte nismo znali kako ćemo. Mogao se videti strah na licima devojaka da će biti vraćene. Prosto je izgledala nemoguća misija. Od kad radim ovaj posao nikada nisam vidio toliko kofera, niti sam uspeo da, ja mislim da ovo ne bi stalo ni u 2 autobusa. Ovo je moje drugo učešće na izboru za Miss Srbije. Prošle godine sam imala iskustva što se tiče kofera, stvari, tako da prošle godine sam nosila 1 kofer i to mi je bilo i previše da nosim. Ovaj put sam takođe ponela 1, dok su druge devojke ponele 2, 3 kofera i ja sam gledala kako se muče sa tim. Nisu imali gde da ih stave pa su stavili između nas kofere u autobus, tako da kad smo imali pauzu, kad smo izlazili napolje, trebali smo da preskačemo kofere. Da kažem još jednu stvar, mislila sam da imam duge noge, ali kad sam videla Dunjine noge... Meni su noge duge 1,20 m. Ja ne znam šta ću sa nogama, jedino moje noge mogu da vežem oko vrata. Ja sam fascinirana. Sve vreme noge nisi imala da smestim, onda su mi noge bile preko jednog kofera, preko nje, preko svih ukupno, zajedno. Ovo je bilo jako zanimljivo, pogotovo za vreme pauza, pošto smo morali da preskačemo kofere da bi otišlo i da na pumpu da kupimo nešto da jedemo. Ona preskoči 1 kofer. Jao. Sad to će među mojim kolegama kada se budem vratio, ja ću njima saopštiti šta sam vozio i koga sam vozio, jer se nije znalo koga vozimo kada smo krenuli iz firme. Nisu hteli da nam kažu, naravno. Međutim, sad kad budem se vratio i kad budem ispričao i budem doneo dokaze, slike, devojaka neke i to kad budem pokazao, normalna stvar da će da polude. A meni je najveće zadovoljstvo što je meni baš tako nešto zapalo. Večeras smo imali prvo predstavljanje žiriju. Smo se iznenadili, pošto nisu rekli da ćemo se večeras predstavljati i to nismo mogli da se spremimo, da barem smislimo nekoliko reči onako o sebi. Su imali zadatak da se predstave, da kažu nešto o sebi i to je naravno trebalo da bude upečatljivo kako bismo svi mi zapamtili svaku ponaosob. Stala sam samouvereno da niko ne primeti da li imam tremu ili nemam tremu. Kad sam stala, mislim, malo je bilo što su svi gledali u mene, onako, očekivali su da ja sad, mislim, njihova su očekivanja,
Oni nas gledaju kao da smo mi već sad sve znamo, svemu, kao da smo mi sad imamo 20 i nešto godina. Mislim, ima devojaka koji ima 20 i nešto godina, imam ipak 18 godina, još nisam prošla to sve, kao što su one prošle sve. Članovi tima su bili odlični. Gledali su i posmatrali su zenicom oka. Šta radimo, kako se ponašamo, kako pričamo. Trema ih je zaista savladala jer je to bio prvi susret sa članovima tima, prvo upoznavanje i po pokretima i po mimici i po govoru se moglo primetiti da imaju tremu, ali niko od nas to nije uzeo njima za zlo. Joj, pa da, devojke, znači kad stanu, znači onako se malo klate, malo nogama idu gore, dole i onda se baš primeti trema. A one koje onako stanu, onako odlučno, one se baš vidi da nema ni malo treme na nju. Ali ipak je svaka imala malo treme, ipak je ovo za nas sve novo. Svako njihovo naredno predstavljanje će sigurno biti mnogo bolje, mnogo prirodnije, mnogo više će moći da iskažu stvari o sebi, tako da pripreme zaista za to i služe, da devojke napreduju, da nakon priprema budu mnogo bolje nego kakve su bile kada su krenule i to će se sigurno i desiti. One će ostvariti taj uspeh. Umorne smo jako, iscrpeo nas je put. Danas nismo imali obaveze onako što ćemo imati ovih dana, što će nam lepo biti ispunjeni dani. I zato idemo sad da spavamo, da se odmaramo, da bi sutra opet bile kao nove, nasmejane. Prvi dan pripreme u Grčkoj služio je za odmor i upoznavanje. Nakon zasluženog odmora od puta, finalistkinje su već sledećeg jutra imale priliku da se upoznaju sa gustim rasporedom priprema, koji obuhvata fotografisanja, treninge, davanje intervjua, ali i intelektualne radionice uveče. Pa mnogim devojkama je ovo bio prvi put da probaju uopšte da rade jogu, mada ima onih koji su i talentovane kao da su radile. Deluju prilično gipko, tako da su i dobro uvežbane, dobro su primile program. Dobro rade, generalno sam zadovoljna. Ovo mi je prvi put na ovim pripremama da radim jogu. Divno je, zato što radimo kraj mora, čujemo talase, vetar duva. Iskreno, ja sam mislila da je to umirujuće, da to sedimo i razmišljamo, međutim tu ima raznih vežbi. Neke su teže, neke su lakše, ali svi se snalazimo, tako da je odlično. Jutros je bilo mnogo hladno, smrzle smo se, ali izdržale smo trening. Bilo je jako vetrovito i nije baš bilo dobro za rad, ali smo pokušale da uradimo nešto, bar osnovne stvari, čisto se pripreme i za takvo neko vežbanje. Greška je bilo u tome što nismo znali kako da dišemo. Postoji način kako da se diše, mi smo sve to nekako ubrzano, tako da, eto, to nam je jedino što nam je greška bila. Pa moram reći da su onako poprilično su se bunile, ali su izdržale, što negde i jeste cilj ovog je da prihvatamo ono što nam se dešava u životu, tako da su za njihove godine, rekla bi, onako fino uradile sa dogovorom da sutra malo bolji trening uradimo. Kada smo u našoj kući ustajemo oko 10-11 obično. Ovde navijemo sat u 7:20 i tada ustanemo, spremimo se i u 10 do 8 na recepciji. One pre toga trče tako da su već zagrejane, dolaze redovno, sve dođu, malo neke zabušavaju, ali kad ih podstaknem i ako im dam dodatnu instrukciju da samo ne sede, da pokušavaju, da ne odustaju, one nastave dalje, tako da prilično dobro rade. Mislim, one imaju telo koje je dosta dobro za jogu. To smo radili. Cijelo tijelo. Pustite neka vazduh prolazi kroz vaše ruke, noge, kroz vaše cijelo tijelo. Izvucite vaše sedalne površine. Možemo li mi? Da, malo smo se raščupale, ali to sve na svom mestu još uvek. Ali to od vetra smo raščupane malo, ali nema Danas ceo dan duva jak vetar. Malo pre se smirio, no.
Da, naravno. Ali idemo prvo od peska. Od peska, pa nagore. Idemo mi Danas je prvi dan kada smo počeli da vežbamo koreografiju. Radimo na stavu, na držanju, na hodu, na pokretu ruku, nogu. Ja sam Violeta Buđi, dolazim iz Zrenjanina, imam 21 godinu i studiram biohemijsko inženjerstvo na Tehnološkom fakultetu u Novom Sadu. Nemam iskustva u svemu ovome, nisam se bavila ni manekenstvom ranije, a posebno ovih intervjua sa plaže. Jer bolje? Jeste. Dobar hod prvo podrazumeva da devojka bude opuštena, da ne bude ukočena, da joj kičma stoji konstantno pravo. Stalno im govorim da ne gledaju, ne zveraju dole, gore, levo, desno, nego postoji jedan stav koji svaka misica, svaka dama treba da ima, bez obzira da li se bavila modelingom ili ne. Ja sam Ana Vrcelj, dolazim iz Beograda, tačnije iz Zemuna. Upisala sam ekološki inženjering na Šumarskom fakultetu u Beogradu. Planiram da završim fakultet, da se bavim modelingom. Ranije nisam imala priliku da hodam pistom. Ima dosta devojaka koje su jedini svoj javni nastup i uopšte hodanje imale na polufinalnim izborima pre ovog finalnog izbora, tako da su one još onako dosta slabe i sa samopouzdanjem i sa stavom, ali mislim da će one za finalno veče biti podjednako spremljene. Ja sam Katarina Nikolić i dolazim iz Požarevca. Imam 22 godine i završavam 3. godinu psihologije. Ambicije su mi postanem uspešan psihoterapeut. Pa, učestvovala sam na 2 izbora, tako da mi nije prvi put reći, ali sve u svemu ko da je prvi svaki put. Uglavnom, jako puno radimo, jako su teške pripreme, ali nam je jako zabavno. Jedno potpuno novo iskustvo i ja sam zadovoljna. Najviše greše, recimo u rukama, jedna ruka im je ukočena, ima manja amplituda nego druga. Zatim, ukočene su u smislu poziranja, usporavaju dok šetaju, stanu, da vide, samo da čuje moj komentar. Jako mi je bitan, vidim da im je jako bitan moj komentar i da trepću onako kada završe, očekuju od mene neki pozitivan ili negativan komentar, ali su stvarno devojke sve poslušne i već u sledećem šetanju one to isprave. Kada hodam po pisti, noge malo podrhtavaju, ali se snalazim. Bolje u svemu ovome snimanju, pred kamerom, to mi onako super ide. Sada nema treme? Ima treme, uvek je prisutna. Mislim da je Marijana Leontijević, da se ona možda najviše istakla. Ima iskustva devojka, ali jako lepo šeta, elegantno, vrckavo, šeta onako sa stavom. Tako da bih nju izdvojila, recimo Amanda Manasijevski. Ona je onako prva probila led, ali mislim da će se devojke i ostale potruditi da šetaju kao ove 2 devojke koje sam malo pre navela. Vredan rad uvek mora biti nagrađen. Tako su naše misice nakon napornog dana dobile mogućnost da se malo relaksiraju u svim blagodetima spa centra Porto Carasa. Ipak, 2 devojke koje su se pokazale kao najbolje u hodu po pisti dobile su i dodatnu relaksaciju, masažu u VIP roomu i tretman lica. Dobila sam masažu i jako mi je prijalo. Mogu vam reći da sam jako zadovoljna, da nisam očekivala to.
iz prostog razloga zato što smo juče vežbali koreografiju sa Natašom i Nataša je posmatrala ko najbolje hoda, ko nema najlepše držanje i stav i odlučila je da ja dobijem masažu kao nagradu jer sam bila najbolja. I jako sam srećna i uzbuđena zbog toga. Nisam zaista očekivala da će biti toliko ljubazni, baš su onako i dobri, baš su se ponašali prema meni, sve su mi ugodili. Šta god sam tražila i pitali me da li me nešto boli, ako me boli on će da prestane i tako. Oduševljena sam. Ivona. Milica. Na kraju došle smo u spa centar. Trenutno uživamo. Da, trenutno smo uživale. Prijalo nam je ovaj spa centar, džakuzi i ostalo posle tolike tenzije ovih dana i napornog slikanja, štikle, ceo dan. Bila sam jako umorna iz prostog razloga zato što smo non stop na štiklama, stalno šetamo, stalno vežbamo, od 6 sati ujutru smo budne, imamo trčanje, pa posle toga imamo jogu i bukvalno svaki sekund nam je ispunjen nekim obavezama i zna se tačno šta radimo. Iz tog razloga smo stalno na štiklama i masaža specijalno što tiče stopala mi je prijala. Mi smo uživali i ovde i ovo je ujedno i masaža, vodena masaža, one nisu imale vodenu nego ručnu. Ali ipak treba da se trudimo sve devojke da bi postigle nešto. Opustile smo se, super nam je, uživamo i tako. Da, brckamo se i tako. I sada sam kao nova. Pošto je tema malo drugačija, tema ovogodišnjeg izbora su moderne heroine 20. veka, pa sam se potrudila i ovog puta stvarno pokušala da napravim i da predstavim devojke da izgledaju kao vatra, ali ispod nekog debelog sloja leda, recimo, tako bih nešto rekla. Znači da budu sofisticirane, odmerene, posebne, otmene, eto, jednostavno na jedan možda malo drugačiji način. U toku je fotografisanje devojaka u kreacijama Marije Šabić. Ja sam ujedno odevena u njenu kreaciju, radila sam slikanje. Ume da pozira odlično, fenomenalno. Ona nam daje dosta saveta, pomaže nam, tu je kad god nam nešto treba. Ja se trudim da im pomognem jer se svakog trenutka prisjećam kako je meni bilo prošle godine i pravim paralelu, potpuno ih razumem, tako da zaista se trudim da im olakšam koliko je to moguće. Fotografije su božanstvene. Nešto posebno smo ovoga puta napravili sa nekim posebnim zalasima sunca. Vidjet ćete, znači, fenomenalno izgledaju. Devojke su izgledale zaista vrlo, vrlo graciozno u svim tim korsetima koji im ne dozvoljavaju da se prosto opuste, nego su morale da budu odličnog držanja tela, da budu vrlo otmene, vrlo gospostvene, tako da mi je veoma, veoma drago da su ovoga puta stvarno premašile jednostavno moje očekivanja i ja mislim i sopstveno čak. Puno devojaka je, pored toga što su izuzetno lepe i što stvarno mogu da budu gotovo sve misice, mogu da budu vrlo dobri modeli i mislim da će iz ove generacije devojaka zaista izići mnogo, mnogo odličnih modela. Videla smo Bojanu pre 3 dana sa krunom i izgledala je prelepo. Radila sam fotografisanje oficijalno za katalog i tom prilikom sam nosila krunu i preporučila sam devojkama da je probaju, da osete, da vide, možda neka ni ne želi da ponese. Ja bi je probala odmah. Evo ako želiš. Da proba. Samo ne hoćeš mi je staviti? Ah, naravno. Podrži mi. Ja se uopšte ne ustručavam. Nezvanično krunisanje. Da. Što crn menin. Jadinja, kako si lepa. Da li ja sebe mogu da vidim nekako? Ne mogu. Zato da se zahvalim svojim roditeljima što su me podržavali.
strašno. Što su me podržavali, što su uvek bili tu za mene. Pa ne, ajde, koji u isto vreme, nikad nismo, šta? Ćao, mi smo sestre. Šta, kako? Ne. Ćao, mi smo sestre bliznakinje iz Niša. Ovom prilikom smo htjela da pozdravimo svoj rodni grad. Ja sam Jovana Nikolić, studiram takođe plešem argentinski tango, planinarim, bavim se i jahanjem. Životni moto mi je umerenost u svemu i želela bih sada da opustim i sestri da se predstavi. Ja sam Branislava Nikolić, njena sestra bliznakinja koja je mlađa, 3 minuta. Ja sam kozmetičar po struci, želim da postanem vizažista u nekoj daljoj budućnosti. Modelingom se bavim, eto, iz hobija mogu reći. I tako, volim da čitam knjige, želela bih da proputujem ceo svet i da upoznam nove ljude, kulture, sve ono što bi ja mislim svako požela. Neki nas čak i mešaju, inače šta je meni lično interesantno, to je što nisu nas mešali dok smo imali obuku, a i u autobusu, a kad smo stigle ovde, onda su počeli da nas mešaju, zato što su nas razdvojili, nismo u istim sobama, sestre i ja. Ni u istoj grupi i onda kad vidi mene neko kao pa desi, pa mi sad imamo recimo retoriku, a ja sam odabrala tenis, a ona retoriku i ja kao ne šta vam je, pa ja sam Jovana i tako da interesantno je u svakom slučaju. Obožavamo se, ovo nam tako teško pada što su nas razdvojili. Od samog starta nam znači što prosto lepo je znati da imaš nekog svog kome možeš reći bilo šta. Da jednostavno možeš nekom da veruješ i da znaš da će to ostati tu gde je. I kada ti je lepo i kada ti je teško u svakom trenutku. To je jedno fenomenalno iskustvo. Mislim da i ja bih voljela da imam lično blizance. Da, i ja isto. Ako bi to bilo moguće, mada to ide svako drugo koleno, ali dobro. Na ovom mestu zapravo se dešava presek celokupne istorije, pre svega evropske civilizacije, a što se tiče pojmovnog značenja i svetske civilizacije. Verovatno ne postoji ni jedan kulturološki, filozofski ili čak naučni pojam, a da prethodno nije bio prošao kroz iskustvo ovog prostora. Ja sam učila istoriju u srednjoj školi i učili smo dosta o Grcima, o Helenima. Takođe sad na fakultetu imam predmet istorija civilizacije. I u suštini znam, ali ne mogu sad nešto da kažem da sam savršena u tome. Pa ništa, to eto, ne poznajem mnogo dobro grčku istoriju, ali ono što znam da su oni za razliku od hrišćanstva bili mnogobožci. Grčka je zapravo presek svih ključnih duhovnih tvorevina koje je stvorila civilizacija. Pre svega evropska civilizacija, a ona je to naravno proširila i na ceo svet. Ja koliko budem umeo, pokušat ću da im pokažem koliko je značenje mesta na kome se nalaze i da govoriti o istoriji civilizacije i o samoj civilizaciji nije ni u kakvoj koliziji sa onim što one rade. Ja ću pokušati da im kažem da njihova lepota sa kojom su se pojavile ovdje je sasvim u skladu sa onom harmonijom koju su tako davno definisali stari Grci. Nisam nikad posjećivala ovu zemlju, ali nadam se da će nas sad bolje upoznati. Jednu stvar o Aristotelu, postoje dve priče, da je umro u nekom selu kao siromah, a druga priča što je najzanimljivije da je umro posmatrajući talasom. Devojke ne poznaju civilizacijska znanja na jedan celovit način, prosto zato što se školuju za posebne discipline i one znaju po nešto u okviru škole koju pohađaju. Ali svaki čovjek je celina i nije nikakav problem da se sve to dovede, kako bi se reklo, na jedan univerzitet i moramo reći da je reč akademija kao celina ukupnog znanja upravo nastala na ovom prostoru.
pokušat ćemo da na neki način, koliko god budemo mogli, budemo deo te stare antičke akademije. Stručni tim fotografa, novinara, modnih kreatora i predavača, polako ali sigurno od običnih lepih devojaka iz susedstva prave mlade dame koje će za koju godinu biti itekako u stanju da predstavljaju Srbiju na velikim svetskim takmičenjima. Za sada finalistkinje se jako lepo druže i zaista uživaju u svemu što im je pruženo, a koja od njih će poneti krunu ostaje da vidimo 7. oktobra.